šta smo ovo nešto... Ženo drago, nisko. Tu idu ovako i meni svaki dan sa njom jer ona samo ždere sladolede i ništa drugo ne radi. Vidi. Strašno. Moja miljenica. Ne pravi, ne daj više reklamu. Dosta se dala reklamu, nije ti se niko javio, tako da... Ja. Ništa od tega. Ja bih prestao kupovati iskreno na tom mjestu. Bibo. Vidite vi ko je dosao tu. Je završila, Mira? Bravo, ajde ti da budeš u video, ljudi jako vole. Nam. Ali više voli Cicija. Naljutit ću se na vas. Pa šta ćeš kada je Cici ljepši? No je lijepa li Cici ljepsi? No je moja. Cici je ljepsi, Cici! Oj majko. Je nego jesi ti mene poželjela? Jesi ti mene poželio? Ja te nisam to pitao. Pa fino ga ti meni učara. Što? Eto. Zašto? Ja kažem, komentarišem onu sliku. Nije za 10, nego za 10.000. Ja kažem, poželjen si, a on ti ga meni fino. U šal pa u vali. Pa sam... Ali nije veze, hi. Smisleno. On je meni 1000 puta uvalio, ja njim nisam nijednom. Pa sam zašalio. Ja punim baterije, kad ja napunim, najebu se. Elem ljudi dragi, ko se vratio? Uhu! Ko se vratio ljudi moji dragi? Konjina se vratila. Ja se vratio iz Španije. Na Majorci je bilo predivno. Imaš ti želje, Mira, da ideš na Majorku? Ja sam bila na Majorci, uživala sam, sunčala se, kupala se. Jel imaš ti želje da ideš na Majorku? Imam, Boga mi. Dobro, ako Bog da, nekad ćemo otići. Ljudi moji dragi. Sad je red da mene vodiš, ti si išao iz video teren, sad mene. Može. Da ja malo u smartića sjednim pa da me vodaš. Može, skupe, skupe. Šta ću skupo? Kupače! Imam ih, ne znam ni kuću snimam, aj, ako ko mi treba da podijelim, daću. Čekaj, noa, mrtina jedna, stani. Nisi dobila šta iz Majorke? Nisam ništa, dje moje, ja je zaboravila, dje! Nema. Ne mora, baš me briga, nisam ni mislila da će biti. E, što si me zavrza, sad baš nećeš dobiti. Da ja ga tebi uvalim, ko što si ti meni. E, pa da vidimo šta si dobila! Joj! Jel' dobra? Gdje je sakrio? Jel' dobra? Više mi se ne sakrio na vidljivom mjestu. A ja jedna nisam rovila tamo. Kako te sviđa? Lijepa. Ja je napunio kupačim. Pa ja se satra, ja oprala ono sve što je donio. Žena su mu rekao onaj šareni kupači. Više, jedna ti je probila još da možeš, da ti bude tebi taman, pita je od mala. Kažem ja, najmanja. Joj! Šta miriše ljudi na koš? A koža smrdi i meni pravo. Naaaaa. Nega evo da pokažemo ljudima malo bolje, hajde. Čekaj, stani. Ovo ovdje ide ovako i onda se zategne. Noa. I onda se zategne, vidiš. Zategne se dozno, evo ga. Smiri se, Noa. Joj, vidite ljudi što sam dobro. Ne možeš ustajat sad, neće moć. Hajde, približite sam, približite. Sačekaj, Bona, ne diži se. Eto ljudi. Jesam ti ispaštao? Jesi. Ha? Jesi. Jel se sviđa ljudima šta kaže? Nije tebi bolj, nego ljudima. Sviđa li vam se? Eto, hajde da dođi, sjedi. Jesi tako željela? Jesam. Dobro, da jesam ti još nešto. Te da vidi. Parfem! Znate što sam sebi donio? Ovu! Vite ljudi, vite. Ovo je meni najljepši ženski, odnosno, ne mora biti samo ženski, može biti unisex. Dolce & Gabbana Parfem. Nažalost se više ne proizvodi, ima ga samo... Gde da vidim kakav? Rijetko negdje. Znaš, Bona, kakav imala zgera, ja ga kupavu. Davno. Ja ću čanca, ne znam šta je bilo juče. Tako je lijep, tako lijep, tako lijepo miša se žavajuće da... Joj, bože. Najviše sam sebi danja mire, vidjela. Ha? Pa aj ti si vidio, a ja sam... Ajde pa. Sjedla u kući. Čekaj da vidim koji je. Kad vidim onda ću se sjeti. Imperatrice. Jel se sjećaš sad? Ne.
Da, kad smo bili u Šibeniku. Ne. To je si. Pa moraš ga prskat malo. Aj, sjećam se. A, lijepo miriši. Meni je ovo najljepši Dolce & Gabbana parfum. Ljudi moji, ima se... da mi mirišiš tako! Nemoj me sad prskat! Šuti! Nemoj sad me prskat! Eto ga, ljudi. Ko voli cvjetne i osvježavajuće, to je najljepši parfum. Uvod je, kao i pobičaj, 5.37. Šta kažeš da pohvalim? Joj, niko mi ne donese kod, samo moj mir za Boga. E, kao to sam te ispoštovao. Boga mi. A što mi nisi veću torbu u danju? Strašno. Jesam ti rekla veću? Zato što veća izgleda ko putnička. Kako ovu? Ostaviš tako. Aha, ovo se ovako zatim. Pa bona. Povučeš samo. Ovako, jel? Čekaj. I onda ostaviš. Hajde, neće to sada, Mira. Hajde. Nego, ljudi moji, novi video koji snimamo je zapravo... Joj, ljudi, sutra ću odmah na posao ponuti. Je zapravo isprobavanje španskih slatkiša i ovih... Ko će sad probat španskih... Nek si jela. Slatkiša, ja se najela sladolije, da ima sada da počnem podrigivati. E, pa daj prvo da nečim zaslanimo ovo sve. Znači, ljudi, prvo sam uzao Coeli Palitos Breadsticks. Kao od masline. Od hljeba ovih štapići sa ukusom masline. Ja ne volim masline. Štapići da će... od ukusa masline. Znači, ja nisam ljubitelj masline. Ajmo popola ovaj jedan. Evo ja ću ovo. Da vidim. Daj moćan od 1 do 5. Okej. Okay. Nešto ti se masline puno. Od mene... Pa možeš se jest, ali... Šta 300? Trica. Sviša 300. Odmah na jedinica. Ko je doso maki? Hljeb pa hljeb. Ko je doso makari? Čekajte narode da dam malo noj. Neće noja to. Hoće. Meni dvita trica. Nakoliko da ništa ne osjetite. Da, ma hajde. Ali jedinica, ništa hajde. Meni je najljepše ovo. Pa nećeš to jest. Ovo, tašnica. Uprava si ženica. Tašnica. E, hajmo odmah, kad smo kod toga nečega tako, pa ćemo onda prići na sve slatkiše. Jel mi lijepa ta šnica? Kifles, dulces, maduritos, tortolines. Ovo sad je... Deja mira bona, smiri hormone. Najljepša je ta šnica. E, ovo su neki kao... Krekeri, hajde. Ne, ja mislim da je ovo sušena banana, kako mi to izgleda. Hajde, probam. Kako je bilo bez mene ovih dana? Lijepo, bo. Dobro, pa da. Znaš šta? Majko moja! Kako je ovo, Bože, prostiganost? Manduritos! Manduritos, bo. Ljudi moji, ovo nije ni za jedan. Aaaa, zvonite ovo festezete, Ivan! Ovo nije ni za jedan, ljudi moji dragi. Bezvezno! Šta ti kažeš? Uopšte ukusa nikakvog nema. Tortolines. Pa što sam ovo uzao? Aha! Šta je tu suho meso, jo? What the fuck je ovo? Svelt. Šta je ovo? Nadam se da nije snjetna jer ja ne vidim snjetin. I to je neko voće, vidiš, okreni s druge strane. Ma kako voće, Bona? Evo slika ti pokazuju vam. Ne znam. Davilo. Ne znam šta je ovo, ja ovo ne mogu probati. Ovo je nešto... Hoći ti. Ljudi, ja ovo ne mogu da probam. Fuj, je, bože oprosti, govorim za hranu, fuj, ali... Može ti nas, ne. Mogu bi ovaj njeba... Ti znaj, majke ti. Eto, noa pojede. Prekliši. Onda, ja sam ovo nešto sinoć prevario. Ja sam ovo sinoć morao probati jer sam ja ljudi bio toliko gladan. Donetes, comparte el doneting. To je muy fun. Ovo sam probao i super je. Hajde još jednom probam, kao da se uvjerim opet. A nije mu miskasno, ha? Ovo je super. To biskvit neki, ne mogu sad jedem on. Pa ostaneš mi to jest cijeli video. Kao da li jedinica jede cijeli video. Hajde. Čekaj, nije ću, hajde evo. A mi je sad prvom do kraja. Evo, pojde ovo, pa moj. Evo, može.
Idemo do kraja slatkiša sad. Ovo je odlično. Je ovo da je dobro? Mhm. Ovo je, vidno je materiči kabila i pojela ono. E, ona samo za ovo, morenazos. Bagnados en čokolato blanco. Ja volim čokolato blanco, so let's try. Aj. Vi skobili što jedi, majke ti. Fuj, pa bit će da je neka svinjetina, Bože, oprosti. Na, skobilo je jedna. Skobilo. Sad ćemo popljivati ovi što jedu svinjetinu. Ne, ja samo ne volim svinjetinu, zato što mi je svinjetina... Sad ti je... Da, vi se kjer. Zato što mi je svinjetina, prljava mi svinja životinja, pa... Mhm. Ovo je svinja. Ko voli bilo čokoladnije, mi će svi. Povlazit ću, ljudi moji. Evo sede uz mlijeka. Ko čajni kolučici, umanjstani bilo čokolade, super. Nemam više dati, moj pa... Moramo sve. Ne mogu. Pojasina. Pa ne znam, ukusa 300 mi se pomiješao. Pa nemoj jest to više. Hej, odmogla sam mozak od njega. I ja sam od tebe. Idi opet. Hajde, koja cena? Ja si kupi kartu, sam idi. Gdje reci koja cena? Može jedna 300. Kaj je to, majko moja? Izblijedila. A ovo je čokolada nekakva njihova španska. Ušao u njihov market i tražio samo španske stvari od ljudi. Pogledajte kako izgleda čokolada. Istopila se van. Pa i okej. Hajde probaj. A koliko je to? 2 euro. Vidj koliko je lješnjak, sve čitav lješnjak. Ja, malo bi poteo sam. Allahu mili, vidi naje sa što jadi, hajde jadi nao. Ma ne može nao, slatko. Noa! Nek jade slatko ili ovo. Inače, vidi mi, što god nam pati napad, noa, prestani. Noa, poliže, čisto da Amira ne bi morala to raditi. Da ne bi morala čistiti. Pa ti biš na čokolada. Nemoj mi više da, ja moram... Kad ste činila čokolada? Dobra, ima ono i čitave lješnjake, ja to volim, badem. Ali ne mogu se uvijek. I za kraj imam još samo ovo. Povratit ću. Dobro, evo. Dobro si mi sad iš poprilično. Joj, ljudi, što lijepo miriš ovaj miris. Mhm, pa naravno. Je li skup? Pa baču ti ja sad gorko. A? Neći da gorko prepara. Pa ja sam nek skupo. Kaže, strawberry wafers, koja? Ne volim jagod. Ja volim. Ne volim. Kaj vidite kako izgleda ovo? Slomit ću zube. Srednja žalost. Neka trica. Ali čokolada je super. Veliki oni badem. Koju daješ ocenu? Petica. Dobro. Lijepa mliječna čokolada. A što dajiš tome? Ne volim jagod. Hajde probaj malo. Hej, u ustima... Hajde! U ustima ti je svakako bomba. Nako. Ko oni voćne kocke. Ne, tu ja bi se... Za kraj imam nešto za Amiru. Jer ja znam da ona ovo voli. Čokoladne mentol bombone, haa? Ja volim one kandisove. Pa nisi probala li da znaš? Nisi čokolade. Može jes. Neću ja više, ne mogu. Jokolin. Kako ti čini slatki španski? Nisu još mogu se jes. Srednja žalost. Al najbolje od svega je tvorba. Ovo sam imala želju. Ovu kožu. U ranjivu kad uđeš. Smrdi, ne možeš disat. Nije, kaže mi će, ima jakni kožni. Ne. I? Dolče. Idući puta mi donesi kožnu jašku. Nema, nije to Turska. Pa kup ćeš mi u Turskoj kad ude. Strašno. Eto ljudi moji. Jednu mate jer imaš jebote. Jel se sviđaju pokloni? Čačin, čača te jebo. Jel se sviđaju pokloni? Sviđaju, super su mi pokloni. Cici. Ovo što se mrda, to je cici. Dobro. Eto, hoćemo si podarati. Čekaj, ba još malo. Hajde, Amira. Da poželio, kaže, niste dugo bili. Ne možeš ga zapatat, ljudi moji.
Džah tamo. Evo sam se vratio. Ova sedmica mi je paklena, imam puno obaveza. Gdješ sad? Pa imam sutra Brčko, preko stra, Lukavac radim, imam konferenciju. Zako sutra... A, na Modracu? Da, imam Sarajevo, prva moja edukacija za social mediju. I onda se vraćam u subotu, radim istu edukaciju u Tuzli, tako da... Biće pakleni. Pakleni. Sve je lijepo dok... Između toga moram kopca svoj posao ovaj. Sve je lijepo dok išu u avionu, sad opet u auto. Ja ću dobiti rogove na glavi. Nadam se da imam zube, hrane u zubima. Ljudi moji, nadam se da vam se svidio ovaj video. Hvala vam. Ali ljudi, recite, koja vam se slika najviše svidjela na ovom njegovom putovanju? Koja se tebi najviše? Ta, jel? Ljudi moji, u životu nisam vidjela ljepše slike. Da je avion onako blizu njega. A da je on mrtav hladan. Ako još niste pogledali tu sliku, brzo na moj Instagram vidite. Ta slika mi je fantastična. Dugo nisam vidjela onako lijepu sliku. Znači, dovajte ga. Svi lajkajte. Imaš, gledala sam 5000. Imam 6000. Fantazija. Tako ću ja kad odim, ali ja ću da se u Keniji, kada avion gore proleti. Eto, hvala vam puno. Ej, ljudi moji. Snimamo s ove sedmice još, ne veze što imamo obaveza, moramo se snimiti, bit će barem još jedan video. Znate šta, niste nas dugo gledali, mislim da ste nas poželili, neko nas možda i nije poželio, šta me pa briga nije, što... Pa sigurno neko nije. Pa šta me briga što nije, znaš koliko to mene iritira, oni 50 do 100 koji dislajkaju... Nije ima toliko. Ba neki ima i toliko, ne mogu pojede, oni nadjačat... Pojede to tebe. E, ne mogu oni nadjačat... Arviju! Armiju. Ja volim izna duše onu našu armiju. Eto, sve vas volim i ljubim i snimat ćemo se sad ovih dana malo češće. Jezda Mirza ima obaveza, ali nije veze, snimat ćemo se. Ljubimo se puno i brzo se družimo. Usita!